Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jedno izdanje one emisije koju snimamo u sredinu meseca. Nisu klasične vesti ovoga puta. Ovo su aktuelnosti specijal. Ovo je Gamescom specijal. Koji ja se recognize. Zakasnio sam, bio bolestan, pokupio sam neko sranje u Nemačkoj. To se zove Konkrad. Konkrad. Kad na konvenciji pokupiš kombinaciju virusa koju niko živ ne zna čak ni u ovom. Ali perfektna oluja i istovremeno sa Gamescomom čerka mi je krenula u treći razred. Ja kak sam popio neki koktel. Ti si dobio koktel. Mutiram, počinom se boriti protiv kriminala. Ali si pored svega bio ovo i dalje negativan na Čović, što je veoma smiješno. Bio sam negativan na Čović, da to snijemo, iako još nisam full ozdravio, ali da snijemo jebini Gamescom dok je prošao voz, brate. Dok ljudi ne zaborave da je bio. Da. Da, bio sam posle i na IFI, tako da mogu da sam fasovao to što sam fasovao i tamo, ali nije bitno. Ovo što sada gledamo, šta je ovo što sada gledamo? Ovo je ulaz, znači kad je sve već bilo gotovo, ovo je posljednji dan subota, public day, centralni plato. Nisam hteo da vam dočaravam ovaj poslovni deo koji je mahom monoton, jer to su sale gde defiluju novinari i vodate iz kubikla u kubikla. Ovo je ovaj deo za narod i tu bude po 20-30 hiljada ljudi dnevno. To je sajam kakav ste možda vidjeli na Beogradskom sajmu. 20-30 hiljada ljudi dnevno ove godine ili je inače to prosječan broj za... To je neki prosječan broj za dan, pošto bude preko, u rekordnim godinama bilo je za vreme full trajanja sajma i do 150-60 hiljada ljudi. To kad se rasporedi po danima, sad je bilo manje, značajno manje, sajamsko prisustvo je bilo značajno manje i u pogledu izlagača i u pogledu ljudi koji su došli. Znači, ovo je subota, znači ovo je ono što se uvijek smatra udarnim danom na Gamescomu. Vidiš ti da je ovo relativno praznikavo, ovo je negde oko 10-11 sati kad su svi došli s vozova i kad... Dobro, ali ti si bio svaki prethodni dan. Prethodni dan, da. Hteo sam da četvrtak, petak, da, tad je bilo značajno manje, hteo sam da snimim gužvu, zato sam i čak u subotu. Kao što vidiš, nije neka velika gužva, kasnije će biti kad se ljudi funeluju unutra u ove... Hodnike između hala. U hodnike i tu onda bude, tu je baš vidljivo. Evo, kao što vidite, ovo su sve mladi Nemci, public... Star Trek cosplayer. Ima dosta cosplayera, naravno, uvek. Svaki godin imaju sve striktnija pravila. Znači, recimo se, 2019. su imali pravila da ne smeš da imaš ništa što liči na vatreno oružje. Bez obzira da li je ono kao Nerf gun sa, ne znam, ružičastim ono dinglama, ne, to je vatreno oružje, to ne sme da izgleda. I zato su mahom svi cosplayovali neke fantasy ili koje sa nekim mačevima, kopljima i drugim stvarima. Neke od njih ćemo već vidjeti. Na američkom komikonu kad ulaziš imaš weapon checking station gde ti gledaju da li je tvoj mač zaista od ovaj pene ili je ono od drveta ili nečega, drvo ne sme da uđe. Imaš to i ovdje, ne zove se weapon checking station, ne se podrazumeva da u Nemačkoj nemaš oružje u Evropskoj uniji, ali imaš neke likove koji te trakeljiš, ali nisu nešto detaljni bili, čim ja koji sam ono sumljiv. Inače, na snimcima kad vidite ljude sa velikim putnim torbama, to su oni koji su donali ceo kostim pa će da se preskuku. Pa da. Kaži mi, Kuzi, je se maskirao neko u tebi? Mene se niko nije maskirao, nema te maske, nema te. Poštovani gledalci, možete se maskirati u Kuzi. Odnosno u ruski T34. Obučete majicu sa stomakom i ovaj... Evo, ovo je... Ulazimo u halu 10.2, znači gornji deo hale broj 10. To su, kako se u fan zone? Ovo je indi hala i retro hala, tu ima, znači... Ako šta god da vas zanima, ima posebna subhala posvećena osmobitnim računarima, znači i osmobitnim igrama, znači to vrište VIC 20-ice, Commodore i Spectrum i mislim da sam deo toga i snimio. Imamo ovih hodnika koliko hoćete snimljenih, sad kilometre i kilometre. Sve nas češće pitaju zašto ne obraćamo pažnju na nove igre za Commodore i Amigu. Pa ko bi se time bavio? Dedelic Entertainment, znači... Ako ima neki gledalac koji bi se time bavio, nekam se javi, da. Indie timovi su u ovim halama, znači ono imaju bukvalno svoje male butove sa 2-3 prezentacijone mašine, gde ko će da stane u red, ono nakon sat vremena doći će na red. Evo ovaj cosplay Riddlera. Ima masa, što se tiče maski, znači, prilike 1% ljudi, znači, to je to...
Nije rumunske igre, Romanian Games, to sam morao snimiti izbliza. Vidim će, faš ni mik. Nije to Amerika, da je toliko... Nije. Pazi, leto je, mladi su ljudi, zaista nema potrebe da se nešto živi. Nisam se raspitao koliko košta izložbeni prostor, vjerojatno nije jeftin, ali kao što je Rumunija sebi mogla da dozvoli, evo, još 2 kvadratna metra. Koliko bi mi mogli, ja? Šta misliš? Kvadratni santimetar. To i to. 2 kvadratna metra stajemo tebe u stolici. Evo, dolazimo do retro zone. Čovjek. Ludi čovjek do retro zone u desetici. Evo, nju sam, ako se ne varam, malo, prošao sam kroz nju i snimao sam gimbalom, koji ne znam da koristim, tako da, vidite kako su prelazi retardirani. Kao, ali dobro, bože moj, evo. 4-player game za Commodore 64. Evo, klinci koji nisu, čiji su roditelji možda bili rođeni u vreme Commodore 64, igraju i zabavljaju se igramo za Commodore. Znači, to mi je ono... Bilo mi je toplo oko srca, da. Kad sam video, prošao sam onaj... Ima nade za čovečanstvo. Cenite dobar gameplay za razliku. Ne treba vam ne znam kakva grafika. Ako je gameplay dobar, dete će znati da ceni gameplay. Ne interesuje grafika. Da. Plus imaju bujnu maštu, tako da im ne treba ono... fotorealističnost. Evo vidite kako je. Raja na sve strane. Neki su čak i maske iskoristili kao interesantan element cosplaya. To je jako pomoglo. Gomila ninji. Da, gomila ninji. Bilo je dosta Bloodborne ovih cosplayera. Zato što se maskira, naravno. Sa Plague tematikom. Plague tematikom, jer treba ti Čaletov neki crni onaj kaput i crna maska i ti si Bloodborne. Naravno, nijedan od njih nije bio naružen. Neke sam ih snimio, mislim da sam ih fotografisao. Sad ćemo da vidimo na što ćemo naleteti. Ovo je, kažem, ova indie sala, znači tu nema velikih izdavača, jer oni nemaju što da ponude. Ti inače nisi poklonik da se obilaze veliki izdavači. Pa ja i ne volim u principu, zato što je sve, nije da ne volim, ali kod njih nemaš radikalnih iznenađenja. Da, sve da znaš šta će najave. Mnogo više iznenađenja imaš kod malih, jer tu je sve moguće. Znači, u halama generalno, najbolja je, to obično bude u sedmici ili osmici, štan novog farming simulatora uvijek ima veliki kombajn. E, pa ima i ovog puta vidjet ćeš. ovog puta su donali traktor. Odlično. I delali su slamnate šešire, razumeš, one... ja sam isto imao sam jednu sesiju sa njima, čovjek mi je neki entuzijasta za poljoprivrednim mašinama, čovječe. On je meni 45 minuta i krenuo da objašnjava neke sprave koje nisam ni čuo. To je skoro kao kad se zainteresovan za vojnu mehanizaciju. Poljoprivredna mehanizacija su velike industrijske mašine, znači oni katepilari, ogromni komentar. Da, ovo su ovi međutim konvergencija, da, i tu je ovaj... Znači, bilo kakve mere protiv zaraznih bolesti, kad dozvoliš jednu ovakvu stvar, da ti ono, par stotina hiljada ljudi meša u roku od nedelju dana, znači ti, efektivno, ovo je meni znak da je pandemija gotova i da ono, svaki put kad neko izmisli neke mere, ono, jedi govna sa merama, jer ono, imali smo ovo, tako da šta... Da, pa dobro, ali indikativno je, ovo je prvi veliki sajam na kome sam bio posle 2019. Znači, kad smo mislili da ovo neće biti do 2025. sa onim lockdownima i budalaštenima, sad još ono klinci normalno opušteni, bez maski, cirkulišu, smeju se, zezaju se. Kako je bila situacija sa vozovima? Gužva bila ogromna? Jako sam razočarao nemačke vozove, pošto stalno su kasnili ovi S-banovi, znači iz nekog razloga... Hoćeš da kažeš da Nemačkoj treba neko ko će se postarati da vozovi ne kasne, da. Namerno se daje. Evo ga, obezbeđenje. Sve se uvjerojno, što si mislio. Imam teoriju zavere za tvoju teoriju. Na Vilija Branta, a? Evo vidiš Eingang, Ausgang. Jako je u smislu sve... Sam je malo čudan, u smislu da možda ti nije logično, zato što tu su nijedan od tih velikih sajmova kanadskih prostora nije građen od nule, nego to je sve ad hoc kako je... Kako je sajam rastao do ugleda. Kako je sajam rastao i su dodavale su hale i neki nije ono... Ajmo na sljedeći video. Ja mislim da... Evo, ne znam šta. Ovo je glumio ovog cosplayera. Iz Pokemon.
ovaj trener. Playing Pokemon. Ovo ne znam koji je ovio. Ovo neko sa strane komentarisa. Gde si nama sa ona čoveka iz Srbije, baš pored tebe. Ali neke, nemojte mi divne gimbal je. Ovo je market zona. Market zona je super, zato što ono dođeš i možeš ono, hoćeš na Valve štand, hoćeš na ovaj... Ovo je, ti znaš kakve su cene ovde? Ogromne su, znači, naravno. Je... Evo sad ćemo da ilustrujemo, na par puta sam snimio kako, cenu. Kako naravno, za sajam ne treba budu neka sniženja. Ne, sajam. Je mjesto gde ovaj, lupaš po ušima fanove. Da. Ne samo to. Pljeska na Beogradskom. Ovde da, je... Ali nisi na festivalu Pljeskavice, nego na sajmu... Vidi, kad smo već kod hrane, mala digresija, mali pomfrit, kinder pomfrit, kinder pomes, košta 4,5 evra. Meni svaki kinder, adult, normalni pomfrit, da kažeš da ono, jebote, ono, 400 grama pomfrita, košta 7 evra. Znači, ili ste vi normalni? Da. Obaš ka to, ali ovde šolja sa nekim japanskim seronjom košta 15 evra. Imaš i one mystery boxove, to ćete posle vidjeti na jednom od snimaka. Ne znaš šta si dobio, ali si to platio 30 evra. Možda si dobio nešto što već imaš, možda si dobio nešto što... Pa generalno je ovaj... Live loot box. Ono, da, pa nije zapravo toliko. Generalno je, ono, ti mystery boxovi su načelno u tom cenovnom rangu. S tim što će neko dobiti i malo više da se hajpuje. To su ljudi najčešće imaju online subscribe servise za to, da ti svakog mjeseca šalju i tako dalje. Ali, znači, kupaca na sve strane i ljudi kupuju, vuku kese, vuku kartonske kutije, kupi lisiće uši pa ih odmah stavi. Znači, ti ne možeš da veruješ... Dekadencija. Nije dekadencija, sve mi to istovremeno mi je simpatično, a istovremeno ono kad mi ono... Vojsko. Razumiješ, ono, poslo bi te u krajinu, dobra, a? Evo cene, vidi, mag 10 evra, hit change mag 15 evra, 15 mag, big mag 20 evra, koga vi zajebavate, čoveče, 20 evra za ono, evo, to su ti ovim geek box, mystery box, kupiš mystery box, šta je misterija, kao nema ništa, pa dobro misterija, 30 evra. Pa dobro, majica, šolja, kačket i to si već vrednije. Sve je strašno, sve to imaš da kupiš na Amazonu ili na tim fan sajtovima, gde je sve to tri puta jeftinije. Ako hoćeš na sajmu da se foliraš, onda platiš premiju. Najčešće, fora zbog čega su stvari na sajmu skupe, je kad postoji sajamska ekskluziva. Znači, prave figuricu ili ovaj t-shirt print samo za tu godinu taj sajam da bude ono kao collector's item. Evo ga, ovo je neko što je rezignirano, debeli, vidi ga. Sa ovaj One Piece majom. Sve živo ima, sve što ti padne na pamet, svi Gokui, Trokui, kako se zovu oni? Goku, da. Dragon Boy. Dragon Ballovi, sve, ali što ti padne na pamet, sve ima. I imaš čak i ono... Ti kao rezidentni fan Japana, si u fazonu Sailor Moon ili ništa? Sailor Moon ili ništa, da. Im bilo i Robocapova je bilo, jebote, tražio sam ono akcijnu figuru Olujići, vjerojatno bi našao i to da sam bio dovoljno uporan, jebote. Ono, ćelav i pustiš ga, i ako ga ne diraš neko vrijeme krene ti sere. Da. Je li u paketu sa kamerom ili kamera Soul Separate? Kamera Soul Separate, nema ga mar, sa makazima, da. Evo, veliki ovaj stič, pa prate, ono odmah je. E, i ovdje je bilo nekih, to sam se zanosio da kupim neke cyberpunk naočare, ko, bukvalno ako ću ikad odlučiti da cosplayujem nekog iz cyberpunk igre, evo viš, 19 Cybertech LED, nije čak ni skupo bilo 19 evra za LED naočare. Da, u Sočivu LED vakna koja osciluje. Pa da, ali mislim da ono... To je za vidno polje divna stvar. Da triggeruješ... I sebi i drugima šizofreniju. Žurko, vrate, nije to da... Tijeve, tačno ovi mladi... Za šizenje spištaljku. Za šizenje spištaljku, da. Evo i Sonici vise obešeni gore. I Mari. A? I Mari. I Yoshi. Evo viš, ili kupuje kese i ovaj... U suštini i razumijem te cene. Ako negde mogu da prodajem, ovo prodajem u Nemačkoj. To je uvijek bila fora, ono, odeš na Blizzardov štand, gde je naravno najskuplje. I ako prebaciš ono 150 evra, dobiješ tašku koja je inače kao 15 evra sa velikim printom Blizzard. Inače, nije bilo Blizzarda. Nije bilo nijedan od ovih. Ove godine sve imao... Nije bilo Blizzarda uopšte. Znači, nije imao sajamski prezens. Nije Activision ni Blizzard, bar ja nisam vidio. Obišao sam sve. Pa nisu imali šta da predstavljaju. Da.
I ono, to je, još uvijek nije integrisan. Generalni utisak u sajmu nije bilo Electronic Artsa, koji nekad uzimu kompletnu halu za sebe. Mm-hmm. Nije bilo Nintendoa, Sonya nije bilo, Microsofta nije bilo, bar ne za publiku, čak ni za novinare, samo za neke business vendore. Nije bilo nikog velikog. Najveći izdavač koji je bio prisutan na sajmu je bio THQ Nordic. A Ubisoft? Znači, Ubisoft je imao prostoriju koja je bila manja od naše kancelarije i oni su to usmeravali na Halo 9 gdje su imali jednu jedinu stvar koju su demonstrirali, a to je bioskop Skull and Bones, gdje se gledao B-roll koji je trajao 10 minuta i to je bilo sve. A ništa playable? Ne. Pa je bio playable Skull and Bones pre 3 godine, čovječ. A, mislim da je zapravo moglo je da se proba, ali ništa drugo sem toga nije bilo. Znači, to ne možda veruješ. Opet, ja sam jedan dan samo bio u ovoj javnoj zoni, ja ti sve govorim u presezoni, mislim, bukvalno imam vremena do subote da se posvetim, da se prošetam, jer je inače sajem je gigantski, meni treba pola sata da odem jedan kraj. Da li misliš da je s neke strane dobro što ovi veliki izdavači nisu bili, da si mogao se posvetiš manjim izdavačima koji često kriju dobre stvari? Pa mogao sam, ovo mi je jako, pošto ti nisi htio da ideš, da je bilo i velikih, onda bi flipno, ne bi stigao ništa da uradimo. Ovako sam nekako i mogao, jer si i ti se zajebao, i oni su zajebali, tako da, ono sam jedino i ja podmetnuo leđa i nisam zajebao, da, ispoštovao, da. Mene juri Interpol, ja nemam Ausweis. Pitali me gde je ovaj tvoj ovaj debeli, ja rekao, oženio se, lol. Evo vidiš, polena se. Da, ovo je gužvetina. Manap me juče pitao gde si, ja sam rekao da imaš polen alergiju. Nisi mogao da dođeš. Bio sam u Ubisoftu. Mala bi nemojte tu, nikom reći. Nemojte nikom reći, da. Evo viš, ovo je sad gužva, ali ne zato što je sad ne znam kako, nego zato što imaš... Da, evo ga, počinje sljedeći. Šta sam, ovdje sam već ušao u jednu od ovih većih komercijalnih hala. Izašao iz hodnika, samo da vidim, mislim da je u ovoj, onaj gigantski traktor za novi farm simulator, sad ćemo da vidimo. Posebno se ovdje ima... Ili klični na mršavu Kuzmu. Da li, da mi se to... Pa dobro, ima zanimljivih stvari. Ako preteknemo i sjeći ćemo, napravit ćemo dva dela. Koga jebe. Ovo je debeli. E daj, debeli ima šešir koji su delili na tom štandu. Ovo ne znam šta, ovo su neki sportski automobil. Konkretno nisam znao o čemu se radi, samo sam sa svojim gimbalčićem prozujao, snimivši pazuh od ove ribe. S druge strane... Fetiš, Kingston, Hyperis. Vidiš, kod tih indie, koliko god je popularan, ne može da je popularan kao jebiga, AAA stvari. Pa, veliki hale su s razlogom, ono, tu je izložben prostor skuplji i štandovi su veći, ono, najčešće ima više PlayStation, to je gaming station. Da. Ovi su valjda Mortal Kombat, Sub-Zero i Scorpion. Moram se očajan cosplay, pošto ih nisam prepoznao. Ovo izgleda ko čanak propo, vidi ga. Čuti čanak. Neka riva sa mačem. Ovo je Siri. Siri iz Geralta. Iz Geralta, šta ovo je? Lumi, ne znaš šta lumi. Kalisto protokol, da. Znači, i Raja i novinari su mogli da vide istu stvar. Znači, mogli su da vide jedan video i da... Nikako, ni hands-on. Pravili Detroit? Što pravili Dead Space. A Dead Space, da. A igra je totalno ono... Zabije kopija nekog Dead Space. Pa dobro, kopija, ne možda kažem da je kopija, na istu foru potpuno. Da. S tim što je onako još tehnologijom izvjerovno napredovalo, pa je onako biologičnije, imaš ono više tih cisti, sranja, odvratnije. Aha. Ali nije loše. To je dobar izvjerov. Ali nisam mogao da, nije mogao da se proba, niti je ona igra, nego ti puštam video, pa jebato, mislim, treba da dolazim tamo. Sega Mega? Kod Sega je moglo sve da se proba i da se odigra, to mi se jako svidjelo. Osim jedne stvari koje ću posle kad budemo listali pojedinačne igre. Evo su Turci, oni su uvek ok. Mount & Blade Bannerlord. Da, ogrebao se za dobro majicu. Kod njih je svake godine grebe za majicu, su konačno imali XXL, jebote. Naučili su na mene, da. Kad smo kod konačno, da li ta igra konačno izlazi? Da, izlazi u oktobru i probao sam finalnu verziju, probao sam i konzolnu verziju. Super je, znači, na gamepadu, znači... Verzija kontrola na gamepadu je mnogo bolja za borbu i za jahanje i za sve, osim za komandovanje trupama na terenu. Mm-hmm. Ali, bože moj, znači,
kontam kad izađe full verzija, igraću je na PC-u kombinacijom tastature i gamepada, znači to bi bilo idealno. Ovo je Segin štand, koji je ono vrlo simpatičan, ne i najlepši. Ja viš, ima i postojećih stvari isto koliko i ovi budući. Da, ove ekspanzije za Humankind, jedna od igrivih frakcija su Bugari. Bugari. I na prezentaciji je pitan podrobno gde su Srbi, šta? Je li ima Srba? Not this time, I can't. Endless Dungeon, da, to isto. Endless Dungeon, to sam isto probao, to nije loše. To je Company of Heroes 3, mi se naravno najviše svideo, to sam čak imao sam i skirmiš, imao sam u dve sesije sam igrao Company of Heroes, to ću posle kad dođe, tu su najviše su se potrudili oko štanda, doneli, brate i motocikali i sve. Ili ima tu sam? Nema Srba, nema čak ni Rusa, ovog puta je Severna Afrika i Sicilija, političke najkorektnije. System Shock. System Shock, gužva oko između System Shocka i Seginog štanda. Vidite kako Raja napreduje. Stoji u redovima, znači, ako niste novinar, a želite da probate sve na sajmu, znači, imat ćete iskustvo isto kao u Disneylandu. Za svaku atrakciju ćete morate čekati od 10 minuta do pola sata. I to je ono da čovjek flipne. Jer ne može da... Najveći deo sajma u... Kad obiđe hale, kad vidi, kad ušmeka sve, mu prođe u čekanju. Čekanju. Nekih godina imaju kartonske šestougalne reklamne mini tabure koje dele ono kao neko ono štampa svoju igru na to i ono posle to ono da sediš u redu. Instant stolica. Dakle, ako ste civil, ako ne radite u medijima, želite da osetite Gamescom, napravite neku fake varijantu da ste novinar. Lažni website ili nešto, ne ozbiljno, nemojte idete kao civil, smorit ćete se. Želit ćete sve da probate, nećete doći na red i ono, potrošit ćete puno para i bit ćete frustrirani. Znači, fejkujte da ste novinar, kako god znate. Sad neću da vam... Pišite za set kompjutera, da. Jer čak i jedan, ono, možete da se prijavite i onda imate beneficiju u smislu besplatni vozni karti i ono, naravno... Možete da putujete s Kuzmom. Ne. Jer zašto? Najbolje se putuje kada putuješ sam. Jer kad putuješ sa nekim iz redakcije koji nisu lenčuge. Ne želim da imenujem. E, ovo je bila neka multiplayer hala, ne znam šta se igralo. Znam da je neka ložana, neki LOL se igra, mislim. Ovo inače, kad su neki od ovih ligaških meča, ovo je sve puno. Znači, ono, kao da se došlo na koncert. Ti turniri obično imaju satnicu i onda zna se kad su četvrtfinale, polufinale, finale i tad je oko bine ne može se priđe, a kad je ovo prazan hod, onda je bukvalno samo služio za komunikaciju između dve hale. Mislim, doživio je Gamescom, znači onaj ko nikad nije bio, ne može da... Mislim, ako vam je jedina referenca Beogradski sajam, ne znam, poljoprivrede i tehnike, potpuno je drugačije, verujete, ovdje su uložene stravične pare i svi se trude da oni koji izlažu, jeli, veliki izdavači, da to sve bude gala, da to bude do jaja, to su najskuplje kulise, tu često da budu, svake godine ima, ono, masom hoda Hideo Kojima ili tako neki od ovih, počeo ovaj finalni video, evo ovdje, evo ga, Jack Sparrow, pogledaj što je dobar cosplay, vidi ga, nije loš. Dobio si nod. Viš što me ova riba ošmekala, a? Vidi ga kao, onaj mora da je iz Srbije, kad je tako. Graciozno. Rešio sam da idem u susret ljudima da vidimo kakvih se ovde face ima. Eto vidite, ova riba pije, pojao tu. Ovo je... Roditelji s decom. Roditelji s decom, ima gomila roditelja s decom, a ta deca su vrlo pristojna i cool. Znači, ja ne znam, nisu balkanska djeca, naša divna djeca. Ovo su neka ubijena u pojam djeca. Više volim divnu djecu. Ja sam da napravim neku foru, ali ispala je jadna. Ispala mi je jadna u glavi dok sam mi izgovarao. To sam, da mi se dešava to nekako. Trebao si u pravcu da kažeš da je nemački odgoj najbolji odgoj, ali onda si...
Onda sam rešio da izađem napolje i da napustim objekat, što upravo i radim. Napustite objekat. Napustio sam objekat, išao, pošto je bilo vruće. Pričaš odbiju dece dok ideš kroz halu gde Nemci pričaju... Las, da. Ovde između hala najčešće postoje kiosci sa preskupim pićem i klopom. Gde možete sednete na travu i da jedete. Već kako nevaspitani Nemci sede na travi. To njima tradicija. Inače, niko se ne izuva, to sam primetio pre ulaska u halu, seljačina. Da. To sam ja primetio, da. Seljačina. Niko se ne izuva pre ulaska u halu. Ja sam se izuva, da bi se gledali kao ono, gospodine. No simpatika u pojasu. To je ta Evropa što dolazi. Evo je nešto glumi, ko je ovo cosplayer? U aloju, ve. Ima puno ljudi sa krivim nogama. I riba sa krivim nogama. I sa dlakavim nogama. Znači, to je utisak sa Gamescom-a. Generalno, utisak sa ovih zapadnih sajmova, da ima mnogo više nekako ljudi sa čudnim telima. Koji se po celu noć igraju. Pa ne, sa guzićama. Znači, osjeća se kao kod kuće. Osjeća se kao kod kuće, da, tipa, da vidite. Ima tu i dobrih riba, ali najčešće su ono accompanied by ekvivalentno ovaj, dobrim tipovima. Šteta što, ovaj, šta je ovo jebote, a? Ovo je neka japanska franšiza, 100% čim imaju uši, dakle. Evo su neki pokemoni koji su nudili kao besplatne zagrljaje. Jesi zagrljio Pikachu? A ne, ali pazi, riba reklamira besplatne zagrljaje i ti dođeš da zagrljiš ribu, onda dođe ti ovaj debeli, ne, to važi za mene. Rekao, čoveče, pa, kao ono, to je bait and switch u obligacijnom pravu, to što taj čovjek radi. Evo, Halliday, Ubisoft, Skull and Bones, bioskop, gde je bio red od sat vremena, da bi vidio neki b-roll koji je došao na internet. Oće, ovo je dobra igra. Nemam pojma, toliko ga već cevče, taslače, jebavaju. Ja sam prvo mislio da će bude super, ono, 2015-16. Kad su ga najavili. Onda kad sam ga igrao, okej je, ali sam ja bio ubeđen da je to single player sa opcionim multiplayerom. Sad ove godine kao, izlazimo uskoro i MMO smo. What? Tako da ono, kakav će to da bude sistem monetizacije, šta će da bude sa tim, ostaje da se vidi. Da li i onaj prethodni, onaj Microsoft gustarski MMO, kako se zove beš? Sea of Thieves je jako zabavan. Što je onda šaljiva je grafika. Šaljiva je grafika, ono, kad tone brod pa moraju svi da se sinhronizuju oko krpljenja i svega toga. Okej, ovde sam upravljaš svojim brodom, jeste dinamičnije, mislim, generalno liči kao ship fight iz ovoga Assassin's Creed-a, kog? Četvorka je bio gusarska. I ono, možda bude dobro, ali se bojim da će taj MMO komponenta, ako ne bude lepo izvedena, to će Doom reći. Ja mislim da se približamo najefektnijem štandu ove godine, a to je bio Bandai Namco. Sad ću da vidim da li je to. A u svakom slučaju mislim da je u okviru ovog klipa Bandai Namco. To je i dalje Ubi. Ubisoft. Eno ga, Bandai Namco. Imali su... Ovo je ovaj mali iz One Piece-a, je li tako? Jeste, da, Luffy. Da. Ovo Ubisoft su ono se... Bajate igre, znači ništa novo nisu dali, može se prvi, ljudi sad igraju onaj, ono, kako se ona njihova simulacija zove, vožnje, bez veze, nije. Roller Champions. Tako nešto. E, da sam se, znači, Bandai Namco štandi bio stvarno, imali su ovo, i to su ljudi slikali, pravili selfije, unutra je bilo još bolje, mada nisam imao vremena da čekam red, da se zezam, nego sam ih posjetio u jednoj sesiji. Jesi video nešto, ova, novi Dark Pictures Anthology? Devil in Me, pa ona mi je, prethodno mi je bila do jaja, a ovo mi je delala kao neki standardni horor, nije mi toliko interesantno. Ono s onim Irakom i onom podzemnom situacijom je bila baš do jaja, to sam čak i pisao pre neke godine dana. Devil in Me mi delala kao, Haunted House, klasičan jebeš to. Krećemo se ka, viš, naziru se obrisi traktora, kod ovih Giant Software, gde je izložen novi farming simulator. Ovo je jedna od Bandai Namco stvari, Park Beyond. Znači, kao Roller Coaster Tycoon sa jako dobrim interfejsom za pravljanje roller coastera. To mi se dopalo, to sam neposredno probao. Bandai Namco me malo razočarao, jer navikao sam da profitiram od njih. Razumeš da ono, taj njihov svag prodam posle za par stotina evra.
Ove godine nisam dobio olovku, jebote, ono, iscimo sam se došao čak do ovde, eviš, traktor, ne znam ko je ovo, da li je Rakovica ili je Imt, verovatno nije. Ferguson. E, ljudi, ovaj, eviš, ovde sam malo zašistilo, sede na toj lažnoj travi i čekaju da neko dobati slavnati šešir. Evo jedna sukuba, sukubo. Živopisno, totalno. Yeah. Evo, kao što vidite, to je atmosfera sajma, da se ne zadržavamo više na hodnicima i štandovima, ja predlažem da vam na meso, na ono što sam neposredno video i probao, igrice. Što su mi igrice. Evo, čekajte, zaostavimo tu, to je stajte, nećemo zaostavljati, nego ćemo krenuti azbučnim redom od igre Aliens Dark Descent. Ovo, nažalost, nisam mogu da probam, nego su nam je samo demonstrirali u obliku. Šta znači demonstrirali? Demonstrirali neko igra demo, a ti gledaš sa strane. Koji... Čak ni to u ovom slučaju. Ovo je inače Focus Entertainment. Firma koja je nekad bila, koja se nekad zvala Focus Home Interactive, imaju jedan od većih evropskih izdavača koji ono, uvijek mu nešto malo fali da izdaju igru koja je stvarno do jaja. Je prva igra, po mom mišljenju, koja mi je stvarno bila do jaja, je onaj Plague Tale. Warhammer adaptacije. Pa nije bilo dovoljno dobro. Ovo će da bude dobro. Ovo ti kao izometrijski Left 4 Dead. Prikazali su nam slike 45 minuta gameplaya. Jako interesantno, nelinerno je. Ima neki, ono, alijenski šmek. Ako ti, ono, zvuci motion trackera i puls na puške nisu dosadili, jer ono, okolo šmek tog univerzuma se svodi na zvukove i igrokaze u mraku. Ako on to stvarno nije dosadilo posle milion igara na tu temu, no, ono, možda bude igra za vas, ali ako jeste, nemam pojma. Nije naročito vitet. Generalno, nijedna igra koju sam video, mi nije ono kao, ovako nešto nisam video, sve sam već video, nije bilo nikakvih radikalnih noviteta, znači, ali dobro vidim. Sve. Da, to je. Idemo da vidimo šta je sljedeće, da se ne zadržavamo na mračnim scenama. Alone in the Dark, ovo je jedna od stvari koje sam video kod THQ Nordica, koji su ponudili nekoliko... Znači, sve što sam vidio kod njih, sve su bili remasteri igara iz prve polovine 20. vijeka ili se kasnije 90. godina. Ali svih, dobro, ne baš svi, i Jagged Alliance 3 je nova stvar, ali koja se naslanja se na nešto staro. Ovo je, napravili su, ovo je modern remake, kako se zove, prvog Alone in the Darka, ali to urađen... To je 90, koja druga? To je 91. ili druga. Da. Urađen u formi Resident Evil-a, ali urađen u formi ovih modernih Resident Evil-a. Mm-hmm. Nisam siguran koliko je to inteligentna ideja, jer Resident Evil je urađen fantastično. Ne vjerujem da mogu da out Resident Evil-uju Resident Evil. Ovdje je malo više akcenat bačen na priču, na karaktere, na dijaloge, jer u Resident Evil-u se ti mahom solo okružen užasima. Ovde ima i karaktera koji su živi, nisi je ti jedini živ, kao što vidiš u naslovu memoa. Nisi Alone in the Dark. Onda se pitao ovog developera, pa što se ne zove Together in the Dark? Ono, kao dobra ideja. Inteligentan Srbina si, yeah. Yes. Da. Yes. Šta je sljedeće? Alone in the Dark, Atlas Fallen, da, ovo je, opet se vraćamo na... FHI? Na Focus Entertainment, ovo ti je akciona avantura koja po zapletu podsjeća na Stargate. Znači, daleka planeta, neki polubožanski alien koji eksploatiše čovečanstvo, lopovčina. I diže se heroj koji ima gimmick gauntlet koji može da od peska pravi ad hoc oružje i da seče protivnike na buljike. Znači, potpuno generički osmišljeno, ali kontam da izgleda dovoljno lepo i izgleda vrlo ambiciozno za jednog izdavača nižeg nivoa kao što je Focus Entertainment. Kako, da li će oni uspjeti da naprave nešto što će ono,
što neće biti ono daj, zajebi me. Jesi, ili su bila samo pasivna prezentacija? Pasivna prezentacija, znači kod njih sam mogu da probam samo jednu, samo Evolve Mesec, sve ostalo bilo, brate, dosta više sa tim pasivnim jebote stvarima. Ovo je zanimljivo u smislu da ima Souls-like borbu, ali nemaš te reperkusije kao u Dark Souls igrama da te ubije jednim udarcem. Imaš opasne protivnike i oružje koje je, evo vidio si demonstraciju, ove tipe nekih sand mancer ili šta li je, koristi te gauntlete da sumunuje oružje od živog peska. Možda si igrao koopu, što nam demonstriraju kroz ovaj cutscene. Jeba to, ova riba ima odskok čovječe. Kako Španović, kako je bakračija. Vidio ovo. Je bitla sekirom. Peščani monstrum. Peščani monstrum i nekako mi je bezidentitetno. Da, ovo je baš generički. Ima gomila, vidjet ćeš ima nekoliko igara na tu temu. Znači, ko da je AI definisao, e sad, napravi mi neki plot line bez ikakvih spornih stvari da može da se napravi akcijna igra od toga. Naravno, open world akcijna igra, ovo će isto biti open world. Niko više ne pravi standardne fiksne akcijne igre. Uzi, cinematic jeste veoma lep, ali ako gameplay nije na mjestu, to... Može sam da bude super, ali potreban mi je identitet, potreban mi je nešto na što će se navući. Monstr koji je urlik. Znači, lepo izgleda cinematic kao i na milion drugih igara. Da, znaš, ali ja imam vremena, i para, nemam za puno igara. Ajmo da imamo šta je sledeće. Da, ovo je Company of Heroes 3 koji je vrlo interesantan jer ima nelinarnu kampanju. Znači, po prvi put Company of Heroes više nije serija linarnih misija, nego imaš kao Total War. To sam čak i probao i jako je zabavno. Znači, ono, baš jedva čekam. Žao mi je što nema Rusa jer bez njih ništa nije zanimljivo. Ali, Englezi su mi jako dobri. Znači, kod Company of Heroes Rip Queen od uvek imao jedan od interesantnih hukova su ti odzivi jedinica, ovde Englezi kako psuju, kako to ono kako reaguje na frku, znači to je u pet puta više nego u prethodnim, baš su uložili mene su post-walk dolazimo možda u post-walk period, da, a ovo je jedna od igara gde je neophodno biti, pa viš, imaš interaktivna mapa, to, znači, to mi daj, samo mi to daj. Daj mi nelinearnu kampanju i tretiraj me kao kutku, nebitno. Gubici u jednoj bici uzrokuju... Da. Jako interesantno, baš jedno čekam. Kod CG probao sam je u dve varijante. Probao sam single player misiju i posle sam probao u skirmišu jednu, pošto nisu mogli da se tapaju multiplayer, jer niko nije htio da igra multiplayer. Je rekao, ajde, ja ću odigram skirmiš sa AI-em i ono, sat vremena mi proletalo ovako, evo to mi su rekli... Pokidao sam ga, rekao, come on mate, next. Kao sljedeće, kažu, pa nisam završio. I dobro, da, bilo vreme ručka, pa sam se onda sam mišljio gde da se ogrebem za ručak, pa nisam se mogao ni opirao, tako da sam udaljen iz... Da, grebanje je još jedna veština koju ljudi moraju da uvladaju. Moraju da uvladaju, ja pa poslije pričati o grebanju. E, ovo je... Švajcarski štand. Ovo je najstarija avantura na svetu, Colossal Cave Adventure, koja je izdata krajem 60-ih godina nekom... Ne, to je bilo pre njenog vremena. Ovo je Colossal Cave Adventure reimagined by Roberta Williams. Znači, ona nije napravila prvu. Prvo je napravio neki tip što je umro još krajem pre Pantelije, brate. Ovo je iz 60 neke, na nekom mainframe-u, tekstual avantura. Roberta Williams je napravila nešto što izgleda kao Legend of Grimrock u 3D varijanti bazirana na tom predlošku. I meni su interaktivno, dali su mi malo da igram, mada je developer mahom igrao, i u principu interesantno je... Je li dalje tekstualno? Ne, nije tekstualno, sve je u 3D-u, sve je i nelinarno je, ali su to scene koje si ti imao u tekstualnoj verziji. Ovo dolazi vrlo uskoro i bit će jako interesantno. Ja znam se da je tekstualno, samo su mu dali ono grafički... Delivery to Mars je prva igra koju sam vidio, prvog dana kad sam došao, to je nastavak
ne direktni, nego spiritualni nastavak igre Deliver Us Moon. To ti je akciona avantura sa puzlama i naracijom, s tim što ovdje imaš mnogo mnogo više podsjeća na arkadnu avanturu nego na, na ovaj, kako se zove, na narativnu, znači nije samo žvaka, nego ti si ulozi mlade astronautice koja ide u potragu za svojim estranged ocem koji je na Marsu, da bi vratila na Zemlju neke tehnološke arkove koji su ključ za rješenje klimatskih promjena. Znači imaš i ličnu dimenziju, potragu za, za, za ocem koji je se priključio nekim teroristima iz plemenitih pobuda, ali nije skontao, neki naivni naučnik, i ti si mlada visprena riba koja će da, da tu celu situaciju preokrene u korist. Znači Mars gde je pustoš, ona da. Uzima tehnologiju da... Da, to je post Elon Muskovski Mars. Dolazi 2. februara, igra više puta odlagana i kontam da... Čekaj, čekaj, da dođem do daha, bre, čovječ. Ovo je igra... Ovo je igra koja, kako se zove, onaj film sa Tomom Hanksom, gdje je on komandant rezarača. Greyhound. E, ovaj, Wolfhound, izvim. Ne, nije, nego Greyhound. Greyhound. Ova igra je bukvalno taj film. Te ti igraš ulogu komandanta flotile, flotile razarača 42. i 43. na Severnom Atlantiku i da loviš nemačke podmornice. Znači, to su ti sonar, azdik, komanduješ ovim drugima. Jako interesantno, ali nije ne, znači, kontrapunkt, imaš Silent Hunter igre, su bile nelinerne. Ja sam pitao čovjeka, pa dobro, zašto ovo nije nelinerno? Kao Silent, on kaže, pa istorijski gledano, komandanti razarača su, eskort razarača su pratili konvoje, koji su išli fiksnom. Ti nisi, nisi igrao kao Hunter Killer, kao komandant podmornice, mm-hmm. nego si igrao kao neko koji je, ko mora da sačuva konvoj turist, ovih turističkih brodova, trgovačkih brodova, da, da spreči podmornice da ih potope. A ovo, bi ovo laglo, ovo ti si radar. Ovo, ali ovo je ekstremno komplikovana stvar, ne znam da bi Olović... Da, ne znam komplikovano. Jako je dobro. A, inače, ta dvojica Poljaka, što su mi ovdje mislili, su takvi entuzijasti za pomorskim ratovima. Ti ne možeš da veruješ koliko su se oni uneli u to. Još pogotovo kad su shvatili da, da se do nekle razumem. Jer neke, pre mene su u demonstraciju grupi bile neke ribe koje su na to ono, šta mi, šta pričaš, azdik, šta, koji torpedo. Ja sam postavio neke inteligenta pitanje, on mi je, brate, kaže, naravno čovječe, daj, shvatam entuzijazam, sve je to lepo, ali... super detaljna igra, ali super, super detaljna igra koja je ovaj... Ozbiljne pomorske simulacije nije bilo baš dugo godina. Ali ne, ozbiljne simulacije koja, se, koja ne pravi neke kompromise sa, sa casual ljudima. Ovo je... A, ono, nabavi je ukoliko znaš šta želiš i znaš šta radiš. Znači, ne ukoliko te površno zanima pomorsko ratno, nego ako znaš... ukoliko si hobista. Ovo je Endless Dungeon. Meni je uzina prelepo, meni je ovo zanimljivo. Jeste, jako, jako je simpatično. Ne znam samo da li će ovaj... Je li to ono sa... kao D&D-em? Ne, ovo je ono SF platforma. Da, svemirska stanica i grupa preživjeli pokušava da isprati neki mali uređaj od kojim ih sve zavisi, dok ih mobovi... Ono, bukvalno kao Space Hulk, kao Warhammer Space Hulk, samo što nije Warhammer Space Hulk, ali je ono tiranidi, mislim, zanimljivo je. Samo što su likovi mentoli. Likovi su mentoli, imaš puno sprdnje, ali je akcija je na nivou, to sam direktno probao, igrao sam jedno 45 minuta, zanimljivo je. To sam isto kod CG probao. Pratiš ovog robotina, da zoveš da ga unište, možeš da postavljaš zamke, možeš da biraš lik, imaš... upgrade-ove okviru misije, zanimljivo. Znači, bukvalno sam se setio tebe da bi ti se jako dopalo. Izometrijski, ovaj, timski, mnogo lepo izgleda. Da. Sega. Dobra je Sega bila, dobra je. Sezameza. Evil West. E, ovo je jedina stvar koju sam actually neposredno igrao na ovome, kod Focus Entertainmenta. Znači, u pitanju je... još jedna igra na temu paranormalnog divljeg zapada, znači koja peta, šesta, jer imao si Hard West 1 i 2, Evil West, Weird West i sad imaš, ovo je Evil West. Šta ubija zombije? Vampire.
Ti si neki lovac na nadprirodne pojave, neka vrsta vrlo agresivnog pseudo Dylan Doga. Igra raskošno izgleda. Ima ovaj, dosta naracije, ima čak i neko humora. Zanimljivo je ovaj, videti i dobro, znači, dobra stvar, znači, kontam da je ovima krenulo, jebote, Focus Home-u. Iako su i dalje bili u hali 3, to obično, znaš kako ono, to ti je kao pecking order na američkim utakmicama. Tačno se zna ko sedi, zavisnosti od ranga. Znači, oni su u hali 3, tu su uvek igrači B lige, ali ako nastave s ovakvom ponudom igara, bit će u hali 2 ili hali 4, koje se smatraju prestižnim halama. Znači, to sam ono divulgovao na osnovu nekoliko godina posmatranja ko gde se... Pa da. Ko zakupi koji deo. Ko zakupi koji deo. A ima ovaj Advanced Gauntlet sa... A da, ima čak i boss fight koji nije naivan. Zanimljivo je. Bilo igra tip... Eš. Jel ti se sviđa integracija narativnih i ovih akcijnih momenta? Ili... Da, sviđa mi se. Neki zebant vampir koji... Ćemo malo da motamo, pošto ovo je klip od 10 minuta. Da. Motaj do bossa. Kad ovo treba da izađe? Ovo treba uskoro, da izađe uskoro, da. Imaš i talente napredovanja, znači u principu... Podsjeća malo na nekom... Magije. A kvalitetnije od ona Nekromunde. Ako misliš na onaj... Na ovaj poslednji, da, što smo da, igrali. Da, bolje. Značajno je bolje. Budžetnije je ona bila, u principu... Šuter je, ovdje imaš i magije i sve, imaš različite... Recimo, ovaj mi je rekao, ja sam u principu... Bossa gađao samo iz daljine. A kaže, ti si prvi, svi ostali su ga mlatili... Košali su da shvate kao Dark Souls. Dođemo uz guza i mlati ga. Sam rekao, ne, ja više volim... kod tih prljavaca da... ja sam čovjek s puškom, ja pucam iz daljine. Pa da. Ne prljam ruke se budalama. Ajmo dalje, idemo šta je sljedeće zanimljivo. E, još jedna super generička igra. Znači, kao i onaj Atlas, ako se sjećate sa peskom, ovo je isto tako. Neki bogovi koji tlače narod, jedna riba, ovog puta crna crnkinja mlada, koja će da mu stane na kraj. Za razliku od one igre, ovo ti je više vučena Sekiro. Znači da ti je primarno oružje uvek Sekira. Ali ima i tu Tanđaro, ima neku Tanđaro, peta. Znači, zapravo je kao Bloodborne, kao fuzija Bloodborne i Sekira. Ima i peta koji... Je magičan. Neki. Da. Inače, ovo nije bio... Imao sam neki embargo do 6. ja mislim, septembra. I zato nisam pisao o tome u onim izveštajima 1 do 4 što imamo na sajtu sa Gamescoma. Raport sa Gamescom. Da me neko ne bi tužio, pošto sam potpisio 100 NDA sam potpisao. Kodno šta sam potpisao, garant sam ono ostavio da, i... Doći neko za novu godinu. Volove, gospodine, baš da... bubregi od 1. januara. Da. Koji... Ovo djelo je super generički. Mislim, da. Lepo, ali ono, ne, igra koju ćeš zaboraviti posle 20 minuta. Da. I tako, mislim. Učiš komboje, imaš tu sekiru koja je uvek sekira, samo možda da je kao buđiš, znači, neko bi rekao da možda čak i liči na mešavinu sekiru, a Bloodborne i God of War-a, ali borba je definitivno ovaj, Soulsborne borba, jer je ono vrlo striktno, lako te ubiju. A nije mjesto što se, što je insistirao na striktnom embargu sa i igrom koja liči na 10.000 drugih igara, što neko će ti ukrstiti ideju, šta? Mi se bavati. A, dobro, ajte. Ko sam ja? Početkom 2023. Početkom 2023, da. E, ovo je remake Gothica Cats. To se... Gothic Cats je najbolji Gothic. Znači, sad ste se stigli kad se pojavio pre 20 godina? Da. Kako je to bilo dobra stvar? Ja volim te igre otvorenog sveta gde postoje zone gde ćete pojesti odmah ukoliko zalutaš u njih. Ne Skyrimovski i Elder Scrolls fazon gde ti se zona niveliša u skladu sa tvojim nivom. To je jadno. Ja volim izazov i opasnost i ovaj prvi Gothic mi je to pružio. Znači, ovo je u principu
verno originalo totalno, s tim što je grafika naravno poboljšana i ovaj novi Unreal Engine super je, baš lepo izgleda, jedva čekam da ovaj... Optužba da Nemci stalno pokušaju da naprave novu igru koja je kao gotika, nije... Pa da, ali nemačka publika to traži. Nemačka publika, gotik je nemačka igra koja je ekstremno popularna, nemačka su prodali su desetine miliona, sad gotik i Riven i... ne Riven, nego Risen. Risen. I ovaj... ima ovaj treći SF serijela, kako se zove, potpuno sa smetno suma. Alex, da, koji je ovo štala totalno. Sa dva nastavka, nijedan nije najsrećniji. Da, sad nadam se da će povratak korenima biti dovoljan da ljudi, ono, nemojte ništa da dirajte, zaplete dobro, likove se dobro, sve dobro, samo dajte novu grafiku. To će biti dovoljno. Dajte. Gangrene gore, ovdje nam je potreban dačak ovaj, koji trenutno nije tu. Ovo je neka manga japanska o nekom liku koji vuče, koji je undead, koji vuče sopstveni kovčeg sa sobom i koji ih tamani. E sad ne znam da li Japanac ili Koreanac, pošto ovaj... Ja mi se Japan. Revenga! Moje ograničeno znanje. Ali ono, znači, nasilje, cringe, potpuni... Mnogo metaka, mnogo Mordaka. Svega. Mordaka, da. Ovo ćemo dači na keca da damo odmah. Ili Bokiva, ako dača. O, dača, bre, pa čovječ, ovo je dača jebote, jedan kroz jedan je. Pazi, ako nema dovoljno sekira, dača neće biti srećen. Da, voli se. Ima, pa, siguran se da, pa ne, ali imaš... Motorna testira. Motorna testira, pa dobro, to može da kompenzuje nedostatak sekire. Zanimljivo. Multi, znači ovo me podsjeća na nos... Šta su hijene? Lisice. Na seriju Lisice od Gorčeva Stojanovića. Znači, prilike, znači igra... Ovo je zločin protiv kinematografije. Ovo je Sega, ajde da ih nekudi mnogo, nije moglo da se, samo nam je demonstriran video. Znači, fazon je, ovo je multiplayer pucačina sa ženskim tročlanim timovima. Svi heroji su žene. Gdje su muškarci? Umrli od cringe-a. Vjerovatno. Znači, ima taj neki... I muškarci su ti NPC-ovi koji služe kao... A ovo je top of the pops. Ovo zapravo nije woke, ovo je Wave 5 feminizam, otkud znam. Jako... I ono... Ne znam šta znači. Šta je četiri? Ne znam ni ja, zapravo, razlike. Aha, neko bi znao. Kao tuku muškarca. Prljavca, odvratnog. Se pratim. Ovaj... To će u štampi da se sredi. Moji podanici će to dobiti. Evo, ovaj... Dvrodnik sam dobio Dux koji sam dao posle Galetu. Ovaj... ajde, makar su se trudili da muškarci muđu pod kožu. Ali, kažem ti, ono, zjebi me bre sa tim, ovaj... Šta je sledeće? Znači nisi odušao. Nisam nešto. Homo je sad dao All Stars. To su... kako bi se da ovo nazvao? Ovo je... kao Running Man, timski, potezni, sa X-com borbom, ali ovaj, blood sport u budućnosti. Nisu me nešto posebno kupili, zato što je ovaj, svaku akciju u igri, bez obzira da li je spovedeš ti ili protivnik, prati neki announcer koga ne možeš da isključiš, koji se nešto loži. A ja, ovaj, ja ne volim sport nikakav generalno, i ovaj, ne volim komentatore, a pogotovo ne komentatore u borlačkim sportovima, znači od toga mi se... Pa možda na kraju dobiješ opciju da ucmekaš komentatora kao Kilijana u Running Man. To bi bila dobra fora, da, ali ne verujem da mislim da je ovaj... da nije tako duboka igra. što sam izabrao ovo? Zato što su došlo u paketu i rekao, ajde, daj. Da. Paketu kod ovih, kod Devolver Digitala, ako on tam niste me nikad nešto posebno sučali, dajte da im šta ima. Ovo je interesantno, inkulinati. Srednjevekovna, znači, ne znam kako bi ovo opisao, možda je bolje da... Fazon je što su u realnom svetu su zaista ono učenjaci kroz vekove u srednjem veku, da. Jedni drugim ostali poruke i crteže na marginama knjiga. Ovo je šta bi bilo da su to radili sa čarobnim mastilom kojim šta god da nacrtaš oživi i onda se bore ti likovi u knjigama
jako, jako inovativna igra, inovativan koncept. Vrlo inovativna. I još inovativnija stvar je što je glavni developer znači ono flamboyantni tranža koji mi je držao prezentaciju. Ne možeš da veruješ, prvi put sam u životu imao tako neposredan kontakt sa osobom takvog opredeljenja. Bilo mi je zanimljivo priča o srednjevekovnim borbama, o istoriji, neko ko se predstavlja kao Vojtek, a izgleda kao ono, call girl-a. Kao da nije bitno to, nego mu je bitno to da je napravi dobru igru, nevjerovatno. Jeste, da, zamisli to. Jako je čudno kad si neko iz ove sredine, još pogotovo zaostao kao ja, pa pokušavaš da se auto-resetuješ i da se koncentrišiš na bitne stvari, da. I to je interesantno, znači ovo je proglašeno za jedno od najinovativnijih igara na sajmu i sa dobrim razlogom jedva čekam da se ovo pojavi i da vidim šta nam je to Vojtek zakuvao do kraja. I fora je da ćeš u toku kampanje moći da se... Ovo je multiplayer, jel? Pa ne znam da je multiplayer ali u kampanji uvek se takmiče dva lika i sad ono sedneš ti i sedne Dante Alighieri s druge strane i ti i on crtate i pišete i ono ratujete jedan protiv drugog. Znači i ove ruke što se pojavljuju, znači pojavljuju se i u toku igranja, znači to ti je element gameplaya, super zanimljivo. Vizualni stil je apsolutno jedinstven. Ono kad sam pre pola sata rekao da nisam video ništa inovativno, lagao sam, ovo je zaista inovativno. I like it. Leži mi kakao. Ajme dalje. To mi. Jagged Alliance. Zbog ovog sam otešao kevom. U venu mi daj. Posle toliko godina, posle toliko neuspešnih nemačkih klonova, posle toliko razočarenja, kontam da će ovo biti to. Nastavak posle 20 godina, posle 23 godine, jer je 99. izašao Jagged Alliance 2, koji je bio proper. Da će ovo biti treći deo koji... A znaš zašto? Što je rada ovi Bugari iz Hemimond Gamesa koji su revitalizovali Tropico. Njihov Tropico je dobar Tropico, a ovo, po svemu što sam video, je sjajno. Znači, dešava se u Africi, nekoliko godina posle dešavanja iz prve igre, svi komandosi su tu. Neki od ovih što su mi davali glasove su ponovo angažovani. Nelinerno je, isto koji pre. Možda kastomizuješ oružje. Znači, ništa nisu zajebali. Demonstrirano mi je, nisam mogao sam da probam, ali ono moje paukovo osjetilo mi kaže ovo će da bude dobro. Nisu da mi kažu kad će izaći, ja sam rekao vidimo se sljedeće godine, hoću majicu, kod nove godine niste dali, nije bilo. Znači, ono, ovo mi se do bola igra, čovječe. Jesu plaćenici iz prvog dela, iz drugog dela. Iz prvog i drugog dela, pa tu, pogledaj, znači ono, svi su tu, od Ivana Dolovića preko Teksa, ne znam, ono, Fidela Dahana, svi, ono, Shadow, baš sam ih pitao za detalje, pitao sam ih da li ima supernaturalnih elemenata, kao što je bio Krepitus, ako odlučiš da igra Jack the Lions 2 u SF mod, ono, sam mi se nasmio i rekao je, mnogo pitaš, dečko. Znaš više o mojoj igri od mene, neću se igrati. A, ovo jedva čekam. Znači, imaš kastomizaciju oružja, sve imaš. Znači, imaš vozila za kretanje po mapi, nelinarnu mapu, management lovom, komandosima. Znači, ovo... Samo da ne zajebo. A neće zajebati jer je iskod, znači, nije neki Nemac koji ono... I svaki godine sam me vidio neki, sjećaš se onog... Ono što sam ne ljutio kad sam rekao da Nemci ne bi trebali da rade, to jer nemaju smisla za humor. Nisi ti bio sa mnom, da. Pa ne može Nemac da radi ovo, ali može tuto Bugarin, čovječe. Znaš kako ovi Pajtanovci objašnjavaju kako su napravili emisiju? Evo ti. Pomeranje. Kako su napravili epizodu na nemačkom. Kaže, Nemci su nam došli i rekli, znate mi nemamo humor, ajte napravite emisiju na nemačku. Ko zna kad će. Outcast 2, inače i Jagged Alliance 3 i Outcast 2, kao i nekoliko prethodnih igara su sa THQ Nordica, koji je moj broj 1 izdavač na sajmu, jer je ono... Najviše igara i predstave. Kudini po stronama koje remake-ovali su igre moje mladosti, koje želim da igram ponovo u novom ruhu. Ovo je
ovo mi se ne znam da li mi se nešto posebno svidjelo, vizualni stil, a sad što vidite zbog čega. Ovi ulukaj, ovi talani su na prvi gledaju kao ljudi. Mm-hmm. A bili su kao neki sauropodi u osnovnoj igri, a ovo su bukvalno sam prvi ljudi od njih. Ne, neki, neku da. Prljušt. I dalje su Srbi, imaju tri, samo tri prsta, ali ovaj... prvi deo, ako se sećate, ako ste igrali, je bio jedinstvena voxel igra, a ovo su napravili da izgleda kao svaka generička akcijna avantura. Znači, jedino mi uliva veru što ovi originalni Belgijanci koji su napravili Kec radi na ovome, Appeal Soft se zovu, i što tu možda bude neki interesantni stvari, inače, ovo delo je lepo, ali opšte. Lepo ali generičko, nisam siguran. Da li je Outcast trebalo ovaj, u ovoj varijanti i ovako izmišljati ponovno. Izgleda lepo koji sve druge. Izgleda lepo koji sve drugo, da. Ulazi se istog onog Cutter Slade, bivšeg Navy SEAL komandosa, koji je zaglavljen na planeti Adelpha, gde odlučuje da ostane i da pomogne indiđeno stanovništvu. Znači ono kao neki Stargate varijant. Sad se bori protiv nekih robotskih osvojača. Vidjet ćemo šta će biti na kraju od ovoga. Ovo neće skoro, znači on nemojte očekivati još bar dve godine, čim se neko nije ni odredio ni približno kad će igra izaći. Rekli su da je ovo što je vidio na sajmu, znači demonstrirano nam je samo film, ne ni hands off, ni hands on. No. Have a look. Evo nešto za tebe. Faraon New Era. Novi Faraon. Isto kod Devolver Digitala. Novi stari Faraon, da. Novi stari Faraon, da. U ovom videu se baš može vidjeti na preskok komad starog, komad novog. Pravo da ti kažem, veš, ovo je sad novo. Mm-hmm, da, blažem, malo blage sve, estetske korekcije. Da, blage estetske korekcije, ali sve ostalo isto. Sad, da li je to dovoljno posle toliko godina napraviti sve ti napredovo, ljudi? Znači, ne možete sad očekivati... Malo mobilno. Da se tako izrazim. Pa, igrao sam je otprilike sat vremena i smorio sam se, čovječe, to je ono... Možda ne bi bilo loše da su prešli na one krupnije poligone koje su krasile Zevs. Od Zevsa su krenuli se. Mm-hmm. Bilo bi malo preglednije, ali šta znam, ja ću ga svakako probati. Pa da, to ide odmah tebi kad dođe, ali nekako mi je... Mora se piramida graditi. Da, ja sam... u ovoj demo misiji se završavala kad napriš Sfingu. Pošto u principu nije bilo nešto posebno teško. Sa ili bez nosa? Sa nosem. Sfinga nije, ali toki problem, ali one velike piramide što su bile ono dve, tri vrste ovo, kamena, pa neki uvoziš neki ovo. Pa, isto tako je bilo i ovde, pa, znači milion resursa. E, ovo je Ripout, jako interesantna stvar, ovo radi tim Gorana Rajšića, našeg dugogodišnjeg prijatelja, koji će konačno valjda ubosti neki hit, čeo život se bavi jebote. Goran pravi igre koje su nažalost previše kompleksne za ovaj prosečnu ovaj populaciju. Kao i svi njegovi, znači on ima tendenciju da uvek implementira neke biološke užase. Ja sam rekao, ti si pola čovjek, pola biološki horor. Ovo je interesantan 3D putački roguelike gde se protivnici modifikuju u zavisnosti od toga šta im radiš. Znači dodaju, oduzimaju delove tela. Ako mu razneseš ruku, od te ruke će nešto. Da, možeš da se... on nas već mjesecima zove da dođemo kod njega i bukvalno mi trebalo, opravo što igra izađe, da imamo neki extended preview. Što sam i hteo da uradim, ali sam bio nedelju dana fasao sam ovo stranje, pa nisam mogao. Otićemo do ljudi da vidimo, da probamo Ripout, da vidimo ono što... I pa si došao ovde sad da nama daš da mi fasujemo. Sa malom kamericom da ovaj... Dobar, Ripout mi se sviđa, sviđa mi se kako je onako visceralno. Biće ovo okej, okay. Izlazi do kraja godine. Nice. Držimo fige. Domaćim autorima. I ono kao kad su bogate, ej, ono, sećaš se na ono naš oglas. Kosi ti debeli. Sećam se tebi iz vremena siromaštva. Mi, what's your name? I don't remember you. System Shock 2. Imam video od sat vremena. Koji nećemo u celosti, nemojte se. Nemamo toliko ni vremena. Jako interesantna stvar. Remake, ali kompletan remake prvog dela sa novog, znači...
Ovo je više od remake, ovo je reimaginacija. Znači, potpuno okvir zapleta je ostao isti, ali su napravili su potpuno novu igru, da ti... Ne, ako je od nule, onda je remake, ako je samo ono grafika... Isto si na Citadeli, isto se boriš sa Šodanom. Znači, jako je zanimljivo, mogao je se probati direktno. Deluje mi sve vrlo gotovo, ali autori su odbijali decidno da kaže kad će ovo biti. Pa ljudi, jel može da dobijem jedan odgovor na neko pitanje na ovom sajmu, da mi neko kaže, e, tog i tog datuma, ne, kao, onda sam ispunio neki mali questionnaire, did you have fun? Ja kažem, I had fun, but give me the game. Kao, ne mogu ti dati game, ali mogu ti dati košulju. Čovjek mi dao traj optimum crnu košuljašku, skratim kao ima, malo mi oko stomaka zateže. Bukvalno, ko bi rekao? Košulja je takva da vredi izgubiti jedno 5-6 kila zbog nje. Gubitak. Jel pretiš? Pretim. Da. Zbog sistem šoka košulje, ali pravo sistem šoka košulja, čovječ. Išto razmišljam nešto, pošto mi malo mala, da dodelimo nekom čitocu, je rekao, ma daj bre, smo šećuje se, mama. Dobro, da se ne zadržamo na sistem šoku, imate gomilu videa, znači što se doći o tome da igra u podmakloj fazi razvoja. Jedna stvar koja mi se možda malo ne sviđa, što su prejarke boje na Citadeli, znači nekako bi, pa možda bi imao smisla da je zamračio bi ga malo, iskoristio bi malo manje jarkih boja, ali dobro, Bože moj, dobro. Stavio bi neku patinu na sve. Patinu. Sljedeća stvar je Tempest Returns. Ovo je isto THQ Nordic, ovo je bukvalno remake, to jest rekreacija, reimaginacija, krađa CNC. Komende Konkura, da. Povratak, znači, ovo je povratak korenima. Neki mali, jedan od developera bio neki Splićanin, neki klijent. I ono, Srbija, svijet kompjutera. Da, izvedio svijet kompjutera. Zveknuo stoj, čovjek mi demonstrirao, dao mi da igram jednu misiju, super je bilo. Igra je ono, bukvalno, i po grafici, i po stilu, i po muzici kopira CNC, čak i po zapletu, znači, bliska budućnost, neka visokoenergetska tvar koja je izbija, znači neka varijanta Tiberijuma, zbrao sam kako se zove, izbija iz zemlje i oko toga se bore Ujedinjene nacije, to je GDI, koji se zove nešto GDS ili tako ne, Smejurija i neka varijanta Noda koja je nekad kao Dynasty. Neki. Ja ovu poplavu strategiju objašnjavam. Ali vidi kako ovo izgleda, ovo je CNC. Počeli ponovo da i oni koji nisu umrli igraju strategije, da. I to je jedino što... Pogledaj, ovo je potpuno CNC, ovo je CNC, čoveč, ovo je... Da, izgubili naviku da igraju i za vreme pandemije zaseli opet i... Ljudi još uvijek igraju Generalse iz 2003. Ljudi igraju stare igre, pa da, u multiplayeru. Mislim da će vam biti okej, izgleda da to ja igla, znači... Ovim smehom sugerišu da imaju i dijaboličnog negativca kalibra Kena, mada nismo ga vidjeli, zato vrlo čuvaju za neki sljedeći Gamescom, neće ni ovo tako skoro. Pa kažu 2023. A da. Kalisto Protocol, ovo je isto nam je demonstrirano kao i za publiku, kao i za novinare u bioskopskoj sali i sedi gledaj video. Što si mogu i na YouTube. To sam mogu i na YouTube, nisam morao da trošim pola dana. Nekako sam se nadao da će makar biti hands-off, da će neko igrati, ti možda gledaš, ali to se ne desilo. Mada igra me je dojmila, znači, ja volim ovakve stvari, znači, survival horror u SF okruženju, gde su uložene velike pare, ne može da tek tako lako... Nema dovoljno takvih igra. Nema dovoljno takvih igra. Samo 1000 ih izlazi i gledište. Ne, šta pričaš, jebote. Survival horror. Ali ovog kalibra, to mora da bude jako budžetno da bi bilo smisla. Ko će igra neko sranje, jebote. Ovo baš igra dobro. Kolonija zapuštene planete, te je nešto otišlo naopako. Da. Da smo to već vidjeli, nigde gotovo. Nigde, to nema ni u Americi. Nema benzina. Za razliku od Dead Space-a, ovo je, kao što vidite, znači, mnogo je cističnije, mnogo je odvratnije, mnogo je, naravno, napredak grafike i jačeg hardvera, proliferacija jačeg hardvera dovede do toga da možeš da vidiš svaku gnojnu žilu, cistu, da imaš neki medicinski termin. Pustulu. Pustulu, muštuluk i tako stanje. Muštuluk.
razne linf, tumor, kurioko, da. Sve to je vrlo vidljivo u svakoj od ovih scena, znači koje ti nisu, viš kako ova izlazi iz kukuna, znači, asocira i sugeriše da postoji life cycle tih ljudi. Cronenberg. Pogledaj ovo, pa ovo je užas. Ajmo dalje. Ja sa body horrorima ne želim nikakve veze da imam. Poslednja stvar je jako interesantna. Real-time strategija je bazirana na Prvom svjetskom ratu. Ja sad moram da napravim ovaj mali ovaj... to sam... to je bilo pretposlednjeg dana, mislim da je bilo oko pola sedam uveč. Ja sam već bio ono... već dva sata u crvenom, ono tilt. Hoću kući, dajte da vidim još ovo, idem kući da jedem nudle i da ponovno napišem sve to, no. Psujem vas sve. I vidim, poznata faca sedi u kako se zove, u prostoriji i gledam kako, dakle, znam ovog čoveka. Ja mi kaže Frank. Ja kažem, jesi ti Frank Klepeki koji je radio muziku za Command & Conquer i koji ima band Tiberian Sons? Da, to je on, onaj koji je kompozitor Hell Marcha. Ja rekao, što je ovo tvoj studio, tvoje igre, ja ono, what the fuck, ko dileja, ko da ne znam o čemu se radi, nisam znao o čemu se radi. On je, ovo je njegova igra. Real-time strategija na temu protosovskog rata, koja se bazira na pozicionom ratovanju na zapadnom frontu, Gavrilo Princip koji je ubijao dvoje Skotova. Kako da vam definišem igru? Kao hrabar eksperiment, koji je pokušao da kao imaš istraživački element, a imaš i front, i sad implementacija novih načina da ti probiješ front i da u nedostatku poklopnih divizija napraviš, da završiš Prvi svjetski rat brže nego što bi se inače završio. Ja sam mu rekao, da ti je sjajna ideja, ali zašto nisi implementirao južne sektore i, na primjer, Kajmakčalan i onda sam mu pričao malo o srpskoj, pa kaže, znam sve, to je simpatično, i Galicija, simpatično, Solunski front. I Solunski front, i rat sa Rusima, i gde je bilo mnogo manje pozicijenog, mnogo više manevarskog ratovanja, ali paying customers su u Francuskoj, Nemačkoj, Velikoj Britaniji, i oni zahtevaju svoje frontove. U svakom slučaju, vrlo zanimljiva stvar, najoriginalnija strategija koju sam vidio posle jako dugo vremena, Frank radi muziku, tako da apsolutno sam siguran da... Ovi kutija tenkovi koji su bili u klipu, to su neki ono novotvorevine za potrebe igre? Pa nije, to su ti... imao si nemačke... Tako su izgledali nemačke varijante tenkova. Ovo volku kockast. Da, volku. Zaboravio sam kako kojemu je oznaka, ali... Dobro, Britanci su isto imali svoje. Prvi da. Prvi, da. Kocka. Dobro, to je to. Realno. Dragi gledalci, mene glas napušta pre nego što... Mene svesno. Toliko za ovu epizodu, vidimo se ponovo za dve nedelje sa prelistavanjem novog broja koji tek krećemo sad da radimo. Pomolite se za nas. Koji radimo već neko vreme, ali počinjemo sad da pišemo. Pa dobro, da. U svakom slučaju... Loše došli na naš kanal, zapratite nas, ostavite komentar da bi nas roboti voleli. I da nas ne bi ubili kada postanu naši gospodari. Lajkujte, šerujte. Pričajte komšinici o tome da smo simpatični. Pretplatite se, kupite novi broj. Kupite novi broj, tako nas pomažete kao da ste nas na Patreonu podržali. I to je to. To je to. To je to. Adio. Veliki pozdrav. Pa, pa. Prema što skineš. Da li pravimo do ove dve emisije? Nema prijedno. Ja sam isto za jednu, sat i 10 minuta. I ja u pičku malo. Napravi jednu, bre. Ja bi jednu, isto. Jednu. Znaš zašto? Ovo... Napravit ćemo čepter. Ne znam koliko će ljudima biti zanimljivo ovo šetanje kroz... Iz dva puta. Znaš, mislim će...